Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, gde je u toku 203. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro večer učesnicima 203. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večeras Šakota. 203. dan. Nastavlja se. Pa da, naravno, nastavlja se ovaj. Upravo smo malo prerazgovarali oko toga, da li da se ide dan za dan, kontinuitet dalje, ili da se tu pravi neka pauza u toku nedelje, pa da se recimo dva dana u nedelji ili jedan put nedeljno kako bi rekao, nalaže vatra. Međutim, lično mislim da ćemo smoći snage da održimo kontinuitet svakodnevno. Mislim da bi to bilo još malo, pa će i lepi dan i bolje vreme, i bit će lakše i možda čak malo da se i duže ostane. Jeste, onda će sigurno čim proleće krene, onda će se ovo omasovljavati. I nažalost bit će sve više razloga za to, jer koliko vidimo sada se stvari, da kažem, u toj sveopštoj destrukciji ubrzavaju, tako da svakodnevno imamo neko novo dešavanje. Čako to, hvala vam. Sa nama večeras Vera. I Miljana. Miljana, 203. dan protesta naroda u Beogradu. Kako ga vi komentarišete? Kao i svi smo ovde iz istog razloga, smo protiv terora duboke države, protiv nošenja maske i vakcina i ostalo. Miljana, spomenuli ste vakcine. Evo, danas je se spominjao sastanak da li će građani Srbije moći da putuju u Grčku, pod kojim uslovima. Evo sad jedno pitanje za vas. Ako bi vam neko rekao možete da putujete u Grčku, ali pod uslovom da se vakcinišete, da li bi pristali na to? Ne, bih putovao, što bi na Taru, Zlatibor ili... Ali ne bi ni primili vakcinu? Ima vakcina, revakcina, mislim, niko ne zna šta se tu trpa, niko ne zna sastav, te Pfizerova, te Ruska, te Kineska, mislim, su stvarno nebuloza totalna. Samo malo glasnije. Možete sam ponoviti malo glasnije, nisam vas čak ni ja čuo, a plašim se da i gledalci neće moći da vas čuju. Mislim, ta serija vakcina, te neke Pfizerove, te Ruske, Kineske, koliko ih još ima, mislim, niko nema poverenja u tako nešto, normalno čovjek ne može, nema sastava, nema, ne zna se šta je. Još, kažu, i vakcina i revakcina, mislim, to je totalno ono trovanje. I Ljiljana, kako bi poruku, recimo, poslali, da kažem, jednom određenom broju gledalaca koji prati sve ovo na YouTube-u, određenom broju ljudi koji zna za protest ovde, ispred Narodne skupštine, jednom određenom broju ljudi koji zna za protest na društvenim mrežama, gde mi sve ovo delimo, kako bi mi vi poruku poslali? Pa, da u svakoj zemlji postoje živi ljudi koji su osvešćeni, koji ne gledaju televizor, ne veruju u ono što im se servira, i da deo neki ljudi od tih živih ovde su, uglavnom nalaze se ovde, živi ljudi, i da dođu da nam se pridruže sa većim broju, posebno za pun mesec. Hvala vam, Ljiljana. Sa nama večeras Zorka, Branka. Hvala Miroslave. Dobro veče. 203. dan. Tako je. Evo sad baš raspravljamo da li da nastavimo baš svaku večer ili da malo pravimo pauze. Ali eto, vidjet ćemo. Do kraja nedelje ćemo dolaziti još svaki dan pa da vidimo, da se proredimo na dva put nedelje. Ne moram da se odpraviti. Da obježavamo kontinuitet na taj način. O tome smo
malo je vođena diskusija, ali dobro. Dobro. Branka, pitanje za vas. Ako ste pratili današnje medije, kako komentarišete jednu, da kažemo, političku odluku, da kažemo, na opozitivnom delu Srbije, saradnja Demokratske stranke Srbije i POKS-a? Demokratske stranke Srbije i POKS-a? Da, ozvanična je saradnja. Nisam pratila ovaj, stvarno. A da, videla sam onog Miloša Jovanovića da je nešto potpisao, ali nisam obratila pažnju, jer otkako je Demokratska stranka Srbije pod tim Milošem Jovanovićem nešto više izgubila moje interesovanje. Tako da me ne iznenađuje onda ni da se sa POKS-om, koji uopšte, mislim, mi se ne dopada, niti mi se kad dopada, vidiš da prave dinastiju u toj stranci. Bio je deda penzioner, pa sin penzioner, pa sad i unuk, još malo pa će to prestati da bude penzionerska stranka, oni se smenjuju to. Tako da u tu stranku ne verujem. Demokratska stranka Srbije je izgubila svaki kredibilitet od kako nema tu Koštunice, tako da ne iznenađuje me njihova koalicija. Ne misli. Ja, ono što smo mi rekli, svi su oni potrošeni za sve ove godine i mislim da nijedna od tih stranaka više ne može dobiti poverenje naroda. Treba neko novi da se pojavi. Novi čovek, nova stranka, narod da se probudi i da izvuče se nešto kvalitetno. A toliko ima kvalitetnih ljudi koji nemaju priliku. Zorka, vi? Šta po ovom? Saradnja, evo, saradnja Demokratske stranke Srbije i POKS-a. Danas je ozvaničen. POKS, to beše pokret? Pokret obnove Kraljevine. Branka je rekala, Kraljevina kraj. Ja sad prvi put čujem od tebe za to, nisam stigla danas da pregledam. Kako se zove, što reče Branka, Demokratska stranka Srbije, posle Koštunice je u nekom lutanju i ovaj, nismo sigurni baš ovaj, da treba ozbiljno da se udubimo njen rad. A što se tiče POKS-a, to sam malo pratila takođe, ima dobrih ideja koje se onda iznose, sa kojima se slažimo, patriotskih stavova, ovaj, i to dobrim delom je za poštovanje. E sad, verovatno smo našli neku zajedničku tačku dodira, mislim, ovaj, i ako im krene dobro, zahvaljujemo na saradnju, ako budu radili u korist otadžbine. Evo ja i ono što je za nas, podržavam u tom smislu. Ja sam mislila da je to stranka penzionera. Ne, POKS, niste me Branka ispratili. Nisam, mislila sam da su ona penzionerska Krkobabić i jedan Krkobabić, dva i tako dalje, to stvarno. Ovo što kaže Zorka, moguće. Mislim, ipak je Demokratska stranka Srbije jedina bila sa nacionalnim nekim idejama, verovatno da su našli neki zajednički jezik. Možda od tog nešto dobro i bude. Sve ono što je u korist našeg naroda mi podržavamo. A to će se vrlo brzo vidjeti. Sada je tako. Hvala vam.